Pomaže Bog, draga braćo i sestre u Hristu, i srdečan pozdrav iz Lazarevog grada Kruševca od vašeg brata pesnika Miloša Dimića. Pošto smo i dalje u podvigu velikog vaskršnjeg posta i polako koračamo ka prazniku Hristovog vaskrsenja, poželeo sam da sa vama podelim jedno svoje duhovno iskustvo koje me je probudilo i opametilo za sva vremena. To se desilo pre nekoliko godina u periodu Petrovskog posta, koji i nije baš strog, kako znamo, po tipiku, ali ja sam želeo da budem stroži prema sebi, da neke dane postim na vodi. I onda šta se desilo? Moja majka je servirala ručak i video sam jelo kuvanu boraniju, primetio sam da ima ulja i rekao sam joj, ja ovo neću da jedem zato što ja postim na vodi. Njen pogled i njena reakcija u tom trenutku su me potpuno porazile. Video sam suzu u njenim očima i ona je kroz plač počela da mi se pravda kako nije imala vremena da spremi neko drugo jelo, kako je to spremila za sve nas i kako nema zaista ni vremena ni energije da dodatno kuva. Ona žena čija žrtva se ne može izmeriti nikada i nikakvim parametrima, koja se iscrpljuje radom u školi i onda dođe kući, trči u baštu, trči u njivu, ima gomilu kućnih poslova, ona meni skuva ručak sa uljem i ja njoj kažem da neću to da jedem zato što postim na vodi. Tada je sav moj post pao u vodu i sve moje iluzije u nekoj askezi i podvigu, sve neko moje visokoumlje, samoljublje, znači sve je to u trenutku se raspalo u param parčad i pobeglo od mene. Ja se tada njoj izvinio, rekao da mi je žao i da hoću da jedem, iako nisam ljubitelj tog jela kuvane boranije, nikada mi nije bila tako ukusna boranija kao tog dana. 3 puta sam sipao, jeo sa radošću i u sebi sa tugom i suzama, a moja mama je bila zaista vedra i raspoložena zbog toga, tako da sam tada sebi rekao, eto sada si shvatio smisao posta, sada si shvatio da tvoja forma te neće odvesti do suštine, jer suština je naš odnos prema bližnjima,